Odlazak. Šta li to uopšte znači za današnjeg čoveka? Da li je to kraj? Da li je to oproštaj ili možda novi početak? Za našu porodicu to je bio trenutak potpune ljubavi, čistih emocija koje nemaju granice, trenutaka koji su bili prozor ka večnosti, pomešani ljudskim tugama i čovečijim bolom. Zašto čovek ne može da izađe iz okova i svih stega koje nosimo po sebi? Zar tek kad nastupi tren takozvanog kraja, mi osetimo potpunu slobodu, izbacimo sa sebe sve suvišne pregrade i ograde i izbacimo esenciju duše, esenciju ljubavi koja nam pokazuje da baš to i nije kraj. Zar je teško reći, ljubavi moja, živote moj, radosti moja, lepoto moja? Zar nam je teško da to kažemo svakoga? Naša majka, tvoja divna saputnica, taj heroj nad herojima, orden ljubavi, vere, požrtvovanosti i svega najlepšeg što može da živi u jednoj ženi, majci, supruzi i dami. Koliko te samo voli, koliko ti je bila potpuna druga polovina, spojena bez jednog procepa ili greške pri spajanju. Marine moj, znao si da izabereš. Ma znao si sve. Da ne pričam o tvom znanju i veštini pevanja. Od kada si nas fizički napustio, tek tada sam u potpunosti shvatio kakav si ti bio pevač. Kakve su tvoje pesme i tvoja karijera. Teško je bilo realno rasuđivati kada rasteš pored takvog pevača. Tako ste nas vaspitavali da svoje skromno gledamo, a da druge dižemo. Teško je bilo tada da vidimo, ali sada kristalno jasno znam da si ti u stvari jedan od najboljih pevača narodne muzike koji su ikada šetali ovim prostorima. Moram ti priznati da sam ponosan na tvoje drage kolege i saradnike. Znam da ih grliš i ljubiš. Oče, sada jasno vidim sve. Koliko smo se samo Marko i ja borili i utrkivali da izađemo iz tvoje senke, da se izborimo za svoje mesto, da ne budemo samo sinovi Marinka Rokvića. Delimično smo to i uspeli za vreme tvog života. Sada mogu ponosno da kažem da smo mi isključivo sinovi Marinka Rokvića, ali ne u senci tvojoj, već u večnoj svetlosti. Majkane, divim ti se. Znam da si ponosan na moju braću Darija i Marka. Kakvi su ljudi postali. Koliko tvojih gena nose koji će se tek otključati tvojim fizičkim odlaskom. Obećavam da ćemo čuvati tvoj amanet koji si nam ostavio, da ćemo negovati tvoje vrline i ako budemo bar upola kakav si ti bio, mislim da smo nešto uradili. Unučići tvoji već pitaju gde si. Despot je obećao da će biti naučnik i da će naći lek protiv smrti. Leona se ne brine, kaže, deda je kod Amine. A Dušan, tvoj brat Dušan, zvezdo oka njegovog, uvek ste bili tu jedan za drugog, uvek štitili svoje. Mnogo je tužan, pretužan, ali obećao je da će pratiti tvoj put, čojstva i junaštva. Ja znam da će uspeti, sila je on, ljuti krajišnici smo mi. Kad smo kod čojstva i junaštva, mudri ljudi kažu da su to dve najveće vrline. Obe si posjedovao u izrazito visokim nivoima osvešćenosti. Koliko si me samo slušao poslednjih godinu dana, koliko si pobedio sebe kada je bilo najteže, koliko si slomio svoj ego i stvorio plodno tlo za seme večnosti koje je proklijalo. Klijalo, raslo, sazrelo, a ti, čoveče, nisi ubrao i otkrio tajnu. Kakva vasiona, o kakva radost i ispunjenje životnog zadatka, koliko si samo bio mudar i smiren. Za godinu dana jedna ružna reč, ni jedna ružna reč.
čak i u posljednjim časovima ovozemaljskog života, ostao si dostojan i gospodin, pravi gospodin. Pobedio si sebe, umro si i na kraju pobedio smrt. Ostaćeš, verujem, zapisan u večnosti. I još nešto ti moram reći. Čujemo te i dalje svi. Jeste da nas pozdravljaš kroz crkvu ptica od trenutka kada si otišao. Naša bašta je hor danonoćnog cvrkutanja, čak i kada sipi kiša. Jedan se glas izdvaja, došla nam je sojka ptica, koja najglasnije peva najrazličitije melodije i smerove, tako da smo ostali očarani. Junače, Srbine, iz Bosanskog Petrovca, Kulunića, Bujadnica, koji si volao sve ljude, pogledaj koliko nas je došlo. Znam da ti je duša puna. Nikada nisi delio ljude, već si ih spajao svojim divnim, baršunastim, ali jako stamenim glasom. Prvi put u životu to radi. Evo sunca, evo pomračine. Smejao se da ozbiljan postane. A u muci se junaci poznaju, jer im svetlost obasjava lice. Šta će meni svetlost bez tamnice, mojim putem Golgota me krasi. I dok patnjom srce kuca jače, vrlinu mi Gospod priši putem. Telo kopni, a duša mi kimbal. Ne zveči, al suštinu spozna. Glasa nemam, al mi cvrkut ima. Pa kroz ptice ja slobodu nađem. Vreme ide, ostavih vam radost, pa u trenu ja u život uđem. Oče moj dragi, mi smo beskrajno tužni, ali je radost i ponos što smo te imali i što te imamo mnogo veće od svega toga. Neka ti, dragi Gospod, oprosti sve grehe i neka te prigrli u svoje naručje. Hvala ti, oprosti i neka ti je večna slava. Amen.